Deep Media presenta Entrevietiente Fuegos. Rosalinda. Šta je? Kada ti bre izraste bradurina tolika? Pa izrasla kad ju lepo pestujem. Pička li joj materina? Lele, boške, lele, kuću se denem, lele, lele. Lele, lele, lele. Ajde bre Frederike, priči šta je bilo, ma ne stresiraš. Kuku, lele. Lele, Rozalinde, ne bas mu ga ko žuti. Uvalim ti kruti. Samo me ti podjebavi. Al tvoji Frederike... Tvoji Fred dobio otkaz. Tvoji Frederike, Rozo... Kozo. Ne kopa više rake. Na istočno grobište. Ujebote Boga. Pa šta će radimo bre sad čoveče? Lele, pa ko će kuću da otplaćuje u pičku materinu? Uf. Ništa mamlaze, šta da ti kažem. Momentalno da tražiš drugi posao. Znači, odma oka i zapadno groblje da vidimo da li im treba grobar sa iskustvom. Lele, neću za hormoni da imam, znači u kurac više. Jao, jebali te hormoni. Zbog tvojih hormonija bre kuće terinu ne mogu da otplatim. A sad sam još i posao izgubio. A ti bre, umjesto što piješ po cijel dan ta sranja, mogla bi za promjenu se digneš iz taj krevet. Gospodje pije hormoni da joj se zategne guzica. A ono je brada porasla do siske. Kad te vidim bre, takvu rutavu bre, strane da legnem pored tebe. Ja ne vidim da ti da li pogrešni hormoni bre, mame ti ga glupe nabijem. Počeli me zabavaju kad me vide. Gde si Predi? Kako ti bučko? Ili rastu mu stači? Ne smijem ni da pomislim šta imaš dole. Samo čekam da me naguziš jedno večer. Slušaj me bre Frederiko. Pa majke ti ga nabijem retardirane, ti si me naterao da si zatezam guzicu. Videl mladu pičku od 25 godine pa misli da ću ja izgledam ovako ako pijem ova sranja. I koja ti je to dijabola rekla da će guzica da mi bude ko u Jennifer Lopez ako pijem muški hormoni? Jel ti misliš da je meni lepo kad se svakog jutra pogledam u gledalo ispred mene stoji vukodlak? Umjesto da čupam obrve kao svaka normalna žena, ja na obrve najmanje dlake imam čoveče, pogledaj, gledaj. Ej, Rozo, zajebi me sad i sa Jennifer i sa pičke materine. Ne znam gde se nalazim, bre. Dobro, Frediću. Samo polako i civilizovano. I smiri se. He, vem ti život kad ti Vukodla kaže samo civilizovano. Slušaj me, Rozalinde. Ima do grada se radim s Huara. On drži pola grobarsku mafiju. Možda možemo u glavi, jer je. A ti okaj sva grobišta po gradu. Možda im treba neki grobar. Priča da imam iskustvo da sam saranirao do sad boga oca. Priča da koristim u neja nove tehnike, ono i... Ko se kaže, ono je bre, hop na kop tehnika. Kaži i da ću robem i naricam ako treba dok zakupujem. Samo da nađem neki posao, jer ako ne nađem ništa... Mogu samo za men da si skopim jednu lepu rupu i da si kupim jedno konopče. Dede, ajde ne paljezgaj majke ti ga nabijem. Ni čvorn umeš sam da si vržeš. Se razvrže dok se obesiš. Ajde, begaj. Ja da si sredim bradicu i da očešljam ruke, pa ću ja da okam ljudi, ajde, briši. No su Fride kamar!